Lepo vreme nas je izmamilo i u baštu Vile Maska, u srcu Vračara. Divno je vreme, sve je olistalo. Opet se nalazim u jednom neobičnom ambijentu i opet nisam povela svog psa sa sobom. Njoka nije mogao da dođe danas jer sam ga ostavila kod kuće, ima neke obaveze, ima neki domaći zadatak da uradi. Ja sam napokon sa svojim najdražim prijateljem, Vanjom Bulićem. Zašto najdražim? Zato što tolike... Menjam oku, jel? Ne menjaš njoku. Ajde ovako stani. Dobro. Maši repu. Nema kuće, može izvekaš. Vanja Bulić je pre svega moj kolega, tako smo se nekako i upoznali, a u stvari upoznali smo se mnogo godina pre toga i bili smo na ratnoj nozi. Vanja, ajde ispričaj kako je to bilo. Imao sam jedan tekst, negde 80. godina u Zoom reporteru, tada je bila rubrika Napet show je, tako se zvala. Bila povedna ličnost kojom se ja onako malo se šalio, kroz nju sam pričao o aktualnoj situaciji u stvari. Tada je u jednoj, dakle, od tih tekstova je bila Suzana glavni gost, naslov se zvao Lepak za posebnu ličnost. Da. Strašno! Ovako, zato što je ona stvarno tada bila ličnost koju je teško bilo odrediti. U novinama je bila u bikiniju ili bez bikinija, ali ovaj... A na televiziji obučena do ovde, jel tako? I onda sam ja objasnio da je to greška, da bi ona trebala u stvari na televiziji da ide onako skinuta, a ovamo obrnuto. I čak sam predložio da dođe na televiziju kad izlači kockice, lotone loptice, da dođe u haljini koja je ovako izdeljena na kockice, to je na kvadrate, sa brojevima, i kad se zvuče koji je broj, ti tu počeš se skloniš i tu se vidi lepo kožu i drugo što se vidi. I ja sam, ne znam, kad sam počeo da radimo televiziju, zajedno ja dolazim, ona me gleda ovako i kaže, mene moja mama rekla ti mene ne voliš, zašto ti mene ne voliš? Onda smo se objasnili, u stvari shvatila da ja nju volim, pošto sam na isti način pisao i o drugim ličnostima, tu su joj recimo prijatelji zbog te ruke. Frano Lasić me zvao negde sa Romani ili tako negde i rekao da ja mu moram pružiti zadovoljenje. Aha, bela rukavica, mačevanje. A Miroslav Ilić mi je rekao, to mi je prišla Brena, putovali su negde za Berlin i on čita Zoom reporter i baci, kaže ono ću, pa sad ide ona. Ona, ova imenica, kada određuješ, dakle, ono, razumeš šta je to, kada polomit ću joj noge. Mislio da si žensko, da, Vanja. Nije mu rekla sa žensko, kad smo se upoznali, on mi kaže ovako, 3 meseca sam ja čitao kako ti pišu drugi ljudima i shvatio sam da pišu svima na isti način i nema razloga da se ljutim. I od tada se baš onako što kažu, kako kažu ovi gotovi. Da, ja sam htela da dobijem zadovoljenje i možda nekih... 15. godina posle tog teksta. Vanja je radio emisiju posle kafe ili uz kafu, kako je bilo nešto, na tadašnjoj BK televiziji. I ja se lepo obučem u bikini. Kafica, da. Da, u bikini i mantil preko toga. I kažem mami, sad ću da ga zeznem i da mu naplatim ono šta je pričao da treba da se skidam na televiziji. Da bude ono kao u parku. Da vidim kako će da se snađe. Međutim, moja majka kaže, molim. Molim. Ali šta je ispalo? Ali sam uspio te skinem za naslovnu stranu praktične žene. Sam bio tada glavni urednik. E, pa dobro. Ali je bila prelepa slika. Ja imam najviše naslovnih strana, ja mislim, u istoriji te neke jugoslovenske estrade u bikinima. Ne, a ima Cindy Crawford, ima više. Mi smo u dugi puštili. Ali od našeg, od naših. Pa ona je naša, ona je svačija. Koma ušla jednom u kuću, ti imaju iznad kreveta na zidu. A vojnici, znaš, u donjem krevetu imaju gore. E, zato se ja zalažem da se vrati vojska, znaš, da se vrati obavezno služenje vojnog roka. Tako da momci imaju šta da kače. Evo, još malo mi je ostalo, posle neka mlađi preuzmu. Vanja Bulić, moja ekipa je bila na promociji ove divne knjige Zašto Bog nema auto. Ja nisam bila, sam bila stvarno objektivno sprečena, ali ćemo zato mi prikazati par... Parčića, da. Da, tako je, atmosferu, kako je bilo, kako je bila velika gužva, ko je sve bio. Zašto Bog nema auto? Koja je to knjiga po redu? Pa ne, 20. mislim. 20. 11 romana, ostalo su priče, monografije sa glumcima koji dobio je priznanje Pavle Vujisić. Evo, trenutno pišem sa Sekom Sablića, radio sam sa Petrom Božovićem, Mišom Janketićem i Markom Nikolićem. Ali ovo su priče koje ja onako godinama pišem, pa ih objavljujem ili ne objavljujem. I onda između dve knjige ove koje su kao bestseller, jer ja sam posle 4 godine tripu dobio Zlatni hit Liber za najtraženije knjige u Srbiji, to su biblioteke i knjižare, i onda kada me pitao, pa kada bi dobio neki Orhan Pamuk, bio mu so, Filip David,
Evo i tu i ja, ono, i onda... Pulitzer čeka na tebe. I tako se pokupi to i onda ja objavim, a zašto Bog nema auto? Svi pitaju šta znači taj naslov. To je ovako da je Bog stvorio prvo auto, krenemo od toga, on bi stvorio i parking mesta, tako da se ne može... Istina. Je li istina? Prema tome to je jedan dokaz. Onda imaš drugi dokaz iz onih pećina, recimo da oni pećinski ljudi, oni crteži gde love životinje, negde nemaš da iz automobila juri mamuta, nego jedan trči za njim. Pa onda točak je vrlo bitno da je stvorio auto, on bi stvorio i točak, onda ne bi morao čovjek jedan muči da stvori točak i pokrene tako točak istorije. Ima mnogo dokaza, ali u stvari ovo je knjiga o odrastanju u Beogradu i prepoznaće se i ostali iz ostalih gradova. Kako sam vidio za automobile, povećavajući svoj standard, povećavali svoj neki status društveni i kako su prihvatali automobile. Sretni smo se recimo kad smo svi vozili zastavine automobile. Znači, nije bio statusni simbol imati zastavljena kola, ali je bilo imati što bolje radio auto, tako? Jeste, pa kasetofon. Se sećaš pa kad se dođe do konja, u stvari do kneza, mi svi pokušno govorimo, i onda tada se ulice su bile otvorene, znaš, i onda momak koji ima novi radio dođe, otvori, izlazi ovako, pusti sve snage, i jao, kaže, kupio pionira. Ali to su predivne priče, recimo, to današnji momci ne mogu da shvate, pošto svi automobili na elektronika, ti danas nosiš kola, baci kompjuter i vidi gde je greš. A nekad su recimo momci iz Bulbuldera ili tamo sa oboda grada, nisu imali dozvolu, nisu imali kola, ali su mogli ti rastaviti fiću za 5 minuta da ga spojem za 10 minuta, za 10 minuta, ima malo višak šrafova, ali nije važno i ta kola idu. E, danas više nemaš tu priču o tim momcima koji toliko vole kola, kojima ruke stalno mirišu na benzin. Koliko je naslov važan za knjigu? Bitno je, naravno, posebno danas, pošto mnogo knjiga se izbacuje. Recimo, kad imaš 15-20 knjiga u izlogu, onda se ti, ko već nije s namerom došao da kupi određenu knjigu, a ko će nešto da čita, on će se zakačiti. Zato su vrlo bitne i boje na knjizi. Recimo, kažu da tamne boje da kupce knjiga odmah otkriću glave. Da je nevjerojatno, mora da bude onako veselkasto nešto ili da je Suzana Mančina naslov. Onda menja boju haljine. I znanja da ja, šta će biti u trećoj knjizi? Ja, u trećoj knjizi će biti nešto jako zanimljivo. Za lekarstvo, mislim, ili koja boja haljine? Pa neće biti boja haljine, neće biti boja haljine. To ću tebe da konsultujem. Bez haljine, molim, te prodat ćeš odmah knjigu. Pazi, ovo će biti veoma ozbiljna knjiga u odnosu na ono što sam ja do sada pisala. A, izvini, ti grešiš strašno. Prvo što je ono kronika jednog vremena kroz tvoje priče. To tebi tako izgleda zato što nemaš odnos, misli zato što ima i dosta onoga što će radio na estradi. Estrada je vrlo ozbiljna stvar. Jeste. Kroz estradu se prelama, pa gledaj, sve što nam se događalo. Sve krize, svi usponi. Sve počinje sa estradom i sportom. Tako je. Tako da je ono veoma ozbiljna knjiga o odrastanju u Beogradu, zato ja ovo smatram, mada se ljudi smeju. Sada me zvala jedna prijateljica, kaže, zamisli, pročitao sam prvu priču i ispričao sam mužu, sad on čita naglas drugu, a ja ću čitati naglas treću. Pa se menjaju tako, leže još, ako sam ih spojio, posle da posle dugo godina odrade nešto, onda svaka čak. Tako, prema tome, nemoj, sve što se objavi, to je ozbiljno. Danas niko neće da... Čak i ono što drugi kažu kao trešnje, znaš, ako kupi 20.000 ljudi, to je ozbiljna roba. Možda pričaš sad, neko će reći, ali nije ozbiljna knjiga, ne, pazi. Na račun te knjige neko će štampati neke druge knjige koje ne bi imali toliki tiraž, znači da je to ozbiljan posao. Dragi moj Vanja, otprilike znam tvoj ukus. I evo, iz Opozita, koji je inače prijatelj ove emisije, ja sam izabrala za tebe jedan fini sportski model. E sad, oko veličine možemo da menjamo, je li ti se dopada? To odmah možeš da obuješ. Eto, puno pozdrava iz Opozita. Hvala ti što si bio Suzanin izbor. Prijatelji i dobra energija i ovako zgodni muškarci su uvek Suzanin izbor. Ma nek ide život. Ljubim ja tebe. Pozdravi kod kuće sve. Šta mi srčeš, bre? Evo, izvoli. Malo i da se poslužimo. Bila maska, nudi se. Šta? Da.